Ovako izgledaju današnje dnevne novine, odnosno ovo su neke od naslova koji su se našli na naslovnim stranama. Novine prelistavamo i komentarišemo u društvu Sande Rašković-Ivić, poslanice Narodne stranke u Skupštini Srbije. Dobro jutro, hvala što govorite za Probudi se. Sljedeći put u Skupštinski klub ćete biti 13. septembra, je li tako? Da, to će biti posebna sednica o Kosovu i Metohiji. Da, i vaša stranka odlazi spremna, odnosno ona je podnela predlog rezolucije o Kosovu i Metohiji. Šta ona predviđa? Najkraće nam recite. Pa, pre svega da kažem da je poslednja rezolucija o Kosovu i Metohiji donesena za Srpsku novu godinu 2013. Od onda se situacija promenila, ona se pogoršala, zaoštrila. To je ona takozvana rezolucija tadašnjeg predsednika Tomislava Nikolića. Takozvana Tomina rezolucija. A šta ova nova rezolucija vaša koju predlažete ima da ta prethodna nije? Ova nova rezolucija je tvrđa. Tvrđa je u nekoliko tačaka. Pre svega, nije samo dovoljno da Srbija kaže da nikada neće priznati Kosovo, nego nikada neće svojim nečinjenjem dopustiti da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije. Te s tim u vezi je predloženo da predsednik Republike, gospodin Vučić, pošalje pismo predsedniku Ruske federacije Putinu i predsedniku Narodne republike Kine Xi Jinpingu, gde će ih zamoliti, odnosno tražiti od njih da u slučaju da dođe do odluke Kosova u Ujedinjenim nacijama da ili ne, oni iskoriste svoje pravo veta. To je jako važno zato što bi to moglo da se izmeni samo ako neko iz Beograda pošalje pismo gde traži da se to ne čini, odnosno da to pusti. Tu takođe smatramo da bi bilo dobro da se vrši jedna vrlo intenzivna kampanja oko ne puštanja Kosova u te međunarodne institucije kao što je recimo UNESCO, jer je to onako jedna prekretnica i još jedan korak ka potvrđivanju državnosti Kosova. Da, a upravo to članstvo u pojedinim međunarodnim institucijama se navodi poslednjih dana u kontekstu mogućeg rešenja i mogućeg novog scenarija koje se spominje, a to je predlog da to bude rešeno po principu dve Nemačke. Jel sa ovom vašom rezolucijom vi u stvari hoćete da kažete da niste saglasni sa mogućnošću tog rešenja? Rešenje dve Nemačke je jedna stvar, a ovo je druga stvar. Dve Nemačke, tu je bio nemački narod, oni su pustili prosto da DDR bude u Ujedinjenim nacijama i ništa nisu učinili. Mi upravo predlažemo da Srbija bude proaktivna, odnosno da ne dozvoljava da se taj scenario desi. Eto, kao oni su sad članica Ujedinjenih nacija, mi njih nećemo priznati, ali neka oni idu, a mi ćemo se brinuti samo o srpskom narodu. I po cenu da Beograd dobije neke druge ustupke, ukoliko se taj ustupak učini? Pa ne vidim da Beograd dobija bilo kakve ustupke. Znate, ko je to Beograd? Moje pitanje naravno nije vama, ono je retorskog karaktera. Beograd je dao pozivni broj, to je državna stvar. Šta smo dobili za to? Ništa. Prepustili smo energetiku, nismo dobili ništa. Potpisali smo briselski sporazum i povukli u potpunosti sve institucije države Srbije sa severa Kosova, koji je bio potpuno uklopljen. Ove četiri opštine, one su bile potpuno uklopljene u sistem Srbije. Nismo dobili čak ni tu maglu koja se zove Zajednica srpskih opština. Mi takođe u toj rezoluciji predlažemo da ukoliko se taj biber po pilavu, da tako kažem, koji se zove Zajednica srpskih opština, do 31. decembra ne implementira, proglasimo da Srbija proglasi briselski sporazum mrtvim i kliničku i biološku smrt i da se stvar prebaci nadalje pregovore u kontakt grupe. A šta bi se dobilo? Da li bi bili mogući pregovori? Čekajte, u kontakt grupu
koja bi se sastojala od pet zemalja stalnih članica Saveta bezbednosti, gde imamo Rusiju i Kinu, tako da bi u tim pregovorima mogli da budemo u nekoj malo boljoj situaciji nego danas. Da, sad ste mi dali novi šlagvort, kažete imali bismo saveznike u Rusiji i Kini. Evo, malo pre smo imali vest da je juče organizovan jedan skup od strane ruske ambasade na kojem nije bilo predstavnika vlade Srbije. Jel imate utisak da je nastalo određeno distanciranje zvanično u Beogradu od Rusije u smislu neke spoljne politike poslednjih meseci? Vučić u svojoj spoljno-političkoj agendi, odnosno u svojim postupcima spoljno-političkim, on igra na ivici noža, ne želi da se zameri ni Rusima, ne želi da se zameri ni Zapadu. Svakako nije dobar znak što nije bilo nikoga iz vlasti srpsko-ruskom forumu. Postoje neke indicije da se Srbija udaljava od Rusije. Vidjet ćemo da li će predsjednik zaista ova pisma napisati. Mislim da mu je to dobar savjet i da je to dobar način da ostane u istoriji kao čuvar Kosova, a ne kao neko ko je kapitulirao, a pravi se da nije. Da, i hajde sada da se vratimo na taj jedan od zahteva u vašoj rezoluciji, da se Briselski sporazum proglasi, kako vi kažete, mrtvim ukoliko se ne formira zajednica srpskih opština do posljednjeg dana ove godine. Znamo kakav je stav Prištine po pitanju toga i znamo sva njihova nečinjenja po pitanju te tačke Briselskog sporazuma. Ništa se očigledno bitnije ne može dogoditi ni za ta tri meseca koliko je ostalo do kraja 2022. I šta da se taj dijalog koji se sad ponovo revitalizovao takođe proglasi klinički mrtvim? Šta smo onda dobili? Dijalog se revitalizovao. Šta smo mi tim dijalogom ovako vođenim dobili? Dobili smo to da Srbija priznaje kosovarska dokumenta, odnosno prištinska dokumenta, i da premijerka Srbije kada dolazi na teritoriju Kosova i Metohije mora da prelepljuje tablicu, što je, mislim, negde i poniženje. Znate, tako da takvom vrstom dijaloga gde mi stalno pravimo ustupke, a za to ne dobijamo zaista ništa, jer ne znam. Dobijaju građani Kosova, jel dobijaju? Dakle, jedan od komentara je bio taj da Srbima sa Kosova znači kada premijerka dođe, znači kada neko iz Beograda... Naravno da znači kada premijerka dođe. Ja mislim da je jako dobro da je ona bila. I meni je žao što nije došla i ranije. To je velika podrška. Bilo ko da dođe, to ljudima znači. Ali vidite, mi moramo da tu napravimo... Samo mi dozvolite da završimo ovo. Moramo da napravimo distinkciju. Da li se Srbija bavi Srbima na Kosovu ili se bavi i Srbima na Kosovu i svojom državnom teritorijom? Jer, znate, mi smo dužni i po našem ustavu da vodimo računa i o Srbima u bivšim jugoslovenskim republikama. Mi vodimo računa i o Srbima u Hrvatskoj, trebalo bi da vodimo, i na neki način se i vodi. Sve su vlade to radile, ali to je nezavisna država. Znači, ne možemo da se sakrivamo samo iza toga da mi pomažemo narodu, a svoju državnu teritoriju da prepuštamo i da bildujemo na neki način nezavisnu državu na teritoriji Srbije. Da, jer moje pitanje je bilo da li je Beograd na neki način prinuđen da ipak održava taj dijalog bez obzira na sve ustupke i bez obzira na povlašenje. Nismo mi protiv dijaloga, ali dijalog na ovakav način, mi predlažemo samo da taj dijalog uzme jednu drugu formu i da on bude sastavljen, da on bude vođen preko kontakt grupe u kojoj bi sada bili neki novi igrači, a to je pored Sjedinjenih država,
Kine, Rusije, Francuska i Velika Britanija. Znači ta kontakt grupa koja bi bila u stvari sastavljena od pet stalnih članica Saveta bezbednosti. Znači to su, ajde da kažem, najjače države na svetu koje bi onda pomogle da se taj dijalog olakša i da se dođe do nekog rešenja s kojim bi svi bili podjednako zadovoljni ili nezadovoljni. Jer ovako kako ide, albanska strana može da ima puno zadovoljstvo, a srpska strana baš i ne. E, a zašto je takva postavka? To je ono što hoću da vas pitam. Da li je Beograd uslovljen zbog činjenice da su tamo, dakle, da su Srbi na Kosovu u nezavidnoj poziciji i da moraju da balansiraju, ne bi li tim ljudima omogućili miran život? Jel su uslovljeni eskalacijom nekog sukoba? Vidite, situacija na Kosovu i Metohiji za Srbe je jako teška. Zato što se oni nalaze u sendviču između dve nevolje. Jedna nevolja su Albanci koji imaju svoju agendu, žele nezavisnu državu, vrlo su skloni svakoj vrsti revandikacije ako stvar nije po njihovim pravilima. A s druge strane, to je jedna kriminalna grupa ili kontroverzna, da tako kažem, da ne budem baš previše stroga, koja je vezana u Srpsku listu i koja zaista čini život običnih ljudi Srba koji nisu vezani u Srpsku listu na Kosovu i Metohiji jako teškim, gde ljudi ne mogu, ako nisu, što bi rekao Radovan III, članovi biblioteke, ako nisu navijači i podržavaoci Srpske liste, oni gube posao, ne mogu da dobiju službu, ne mogu da zaposle decu, ne mogu da dobiju drva za ogrev. Ima tih sitnih začkoljica kojima se njihov život jako otežava. Ja mislim da je prvi korak Srbije. Ajde da vidimo šta ćemo mi uraditi sa našima, jer na naše imamo neki uticaj. Pa prvo to da rešimo. A onda naravno i ovo sa Albancima kroz neki drugi vid. Jer nije sve, znate, ucenjivanje da Srbi imaju užasan status na Kosovu i Metohiji, da se preti eskalacijom sukoba od strane Albanaca, a da mi eto se povlačimo, pa na kraju ćemo se povući tako da bi trebalo da Srbi nestanu, ne daj Bože, sa Kosova i Metohije. Da, i evo dakle, pre nekoliko dana vaš stranački kolega, gospodin Miroslav Aleksić, je bio gost na našoj televiziji u emisiji Među nama. Između ostalog je govorio i o tim prelepljenim tablicama. Jutro posle gost ovde kod nas bio Zoran Anđelković iz SPS-a, koji je između ostalog rekao pričati o tablicama i administrativnoj liniji stranke Vuka Jeremića, koji je faktički svojim odlukama, ja dakle ga citiram, i promenom odluke o tome ko je nadležan za rešavanje pitanje i sprovođenje rezolucije 1244 i to u avionu prema Njujorku. Dakle, da je to potpuno deplasirano. Koja je odgovornost Vuka Jeremića? Pazite, ja zaista ne razumem gospodina Anđelkovića, pošto je nadležnost rezolucije 1244 ostala u okviru Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i još uvek se o statusu Kosova odlučuje u Savetu bezbednosti i ne vidim šta je to promenjeno. Dijalog je prebačen na Evropu. Da li je to bilo pametno? U onom trenutku je to izgledalo celishodno, danas vidimo da to nije. Ali ako jedni drugima počnemo da tražimo greške i umesto da se okupimo oko nečeg, iz ove perspektive prebacivanje na Evropu nije bilo dobro. Iz one perspektive 2011. to je možda bio neki put Srbije, popuštanje Albancima. U tom trenutku se to činilo.
Ali ako pogledamo listu onoga što je radio SPS, pa što je radio i SNS sa briselskim sporazumom, i ako jedni drugima počnemo da lepimo etikete bez da se okupimo oko nekih bitnih stvari, oko nekih stvari koje mogu da donesu dobro, a recimo ovo pismo, prebacivanje u ovu kontakt grupu, ja mislim da su to, da su to sjajne ideje, da su to ideje koje nisu politikanstvo, nego su to ideje koje su politika. Uostalom, Narodna stranka predlaže tu rezoluciju. Rezolucija je naravno tu da bi trpela određene amandmane, ali samim tim mi dajemo mogućnost Aleksandru Vučiću i ovom režimu, upravo zato što smo državotvorni, dajemo mogućnost da uđu u istoriju kao neko ko je odbranio. Je li imate neke informacije ko će podržati ovu rezoluciju? Vi pozivate sve parlamentarne stranke, ali vi imate neke naznake da bi neko mogao da podrži rezoluciju? Pogledajte, o rezoluciji će se diskutovati. Ja mislim da svi oni koji sebe spremni nazivaju... Spremni ste da je podložna promenama? Da. Doradi? Doradi. Svi oni koji sebe nazivaju patriotama će je podržati. Ali ja mislim da će možda čak i jednoglasno ta rezolucija biti podržana. Ako neko traži amandmane, vidjet ćemo, pa ćemo je popravljati. Da. Više glava, bolje misli. Da, spomenuli ste taj prelazak, odnosno prebacivanje dijaloga na Evropu. I sada hajde da se osvrnemo i na to u kontekstu pisma koje su poslali nemački kancelar i francuski predsjednik. I evo, dakle, i tri dana posle toga mediji komentarišu. Pa između ostalog se navodi i komentariše da je u stvari Šolcova namera i za svega ovoga se krije njegova namera da povrati kredibilitet i snagu u regionu kroz pokušaj da ulije tu novu energiju dijalogu Beograda i Prištine. Koliko je taj dijalog postao poligon za to, za jačanje političke moći u Evropi i u sopstvenim zemljama? Apsolutno, vidite, Evropa je nejaka, ona je oslabljena. Vi u Evropi danas nemate onako političara tipa De Gaulle, tipa Margaret Thatcher, znači neke ljude kojima možete nalaziti mane, ali možete da kažete oni su persone. I sad mislim da je Balkan, a pogotovo Srbija i ovaj odnos Beograda i Prištine postao poligon za njihovo jačanje i pokazivanje mišića. I ova dvojica koji dolaze, ovi specijalni izaslanici, oni su, što bi se na engleskom reklo, troubleshooters. Oni kao rešavaju probleme, ali ih rešavaju tako da udaraju nogom u vrata, što svakako nije dobro. I ne čeka nas ništa dobro sa takvim pregovaračima. I ja zato... A treba da nas brine činjenica da mahom sve zemlje imaju specijalne izaslanike za ovaj naš region. Jel oni shvataju ozbiljnije ove tenzije nego što smo možda ih mi svesni? Nije reč samo o tenzijama, reč je i o tome da vi postignete neki uspeh na spoljnopolitičkom planu i stavite tu na svoje polete jednu od novih zvezdica kao... Za to im služimo? Pa služimo im kao igralište malo većih i velikih i srednjih sila. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Štampu ovoga jutra je predstavila Sandra Rašković-Ivić, narodna poslanica Narodne stranke.